Ljudi, dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas u ovom kraćem videu samo želim da vas obavestim da sam snimila dva video predavanja o novcu. To je sada tema, u toku je moj master klas i u toku je naravno tema novca nije prestala, čini mi se, ni tokom leta. I dosta novih stvari stiže, svakakve promjene ljudi, svašta nešto se menja. I održavam uskoro jedan webinar o novcu, a vama sam želela, dakle svima koji žele, da pristupe. Snimila sam dva predavanja za vas. Jedna od tema je kako vas zapravo podsvesni programi ili ti uverenja koje imate blokiraju u vašem životu, a da to čak ni ne primećujete i onda zbog toga se pojavljuje manjak novca u vašem životu. Druga tema je fokus izobilja, jako važna tema i nadam se da će vam obe jako pomoći ispod ovog videa. Imate linkove za te teme, ja sam te teme sklonila da budu onako on list, dakle samo za ljude koji kliknu tu i žele da ih poslušaju, odnosno to mi je znak da želite da radite na polju novca. I eto, od srca vam to poklanjam, nadam se da će vam služiti, dakle sve u opisu videa vas čeka. Pristupite temama, gledate i to je to. A ja vas pozdravljam i vidimo se i u nekom drugom videu.